Na četvrtoj sednici glavnog odbora sindikata radnika Elektroprivrede Srbije održanoj u Kostolcu, glavni cilj bio je usvajanje statuta sindikata radnika EPS-a u skladu sa promenama koje su se u međuvremenu dogodile. Također jedna od tema bila je usvajanje izbornih pravila kako bi se prilagodila izborna pravila sindikalnih organizacija u cilju održavanja redovnih izbora u sindikatu. Bogdan Vukotić, potpredsjednik sindikata EPS-a, osvrnuo se i na status zaposlenih koji iz godine u godinu pokazuje svoj maksimum. Danas je najvažnije bilo da porazgovaramo o aktuelnoj situaciji kako u javnom preduzeću Elektroprivrede Srbije, tako i statusu zaposlenih koji iz godine u godinu pokazuju svoj maksimum i doprinose da Elektroprivreda Srbije, bez obzira na teškoće sa kojima se susreće, i dalje bude najznačajnije preduzeće, javno preduzeće u Republici Srbiji i oslonac privrede i razvoja u Srbiji. Činjenica je da su određene okolnosti doprinele do toga da još uvek nismo uspeli da u skladu sa trogodišnjim planom poslovanja ostvarimo ono što je tim planom predviđeno, a što se zaposlenih tiče, to je najvažnije uvećanje zarade. Imali smo strpljenje i tolerancije zbog problema koje su se dešavale krajem godine u proizvodnji, zaposleni to znaju, naročito u ogranku TENT i u ogranku Kolubare, gde je došlo do određenih nemilih događanja i koji su doprineli da se ne ostvari ona planirana proizvodnja. Međutim, sada su se i tekako stvorili uslovi da Sindikat radnika Elektroprivrede Srbije u potpunosti zatraži i doprinese da se ostvari sve ono što zaposleni od nas očekuju, a to su sigurna radna mesta, to je proizvodnja koja će obezbediti da zarade prate tu proizvodnju, da više ne dođe ni slučajno do problema koji su bili itekako izraženi u protekloj godini kada se tiče isporuke uglja zaposlenima, i da sva ona prava koja proističu iz kolektivnog ugovora u potpunosti budu realizovana. Učinit ćemo sve da u narednom periodu do sledeće zimske sezone obezbedimo sve preduslove da ne dođe do problema u neophodnoj proizvodnji, pre svega uglja. Nećemo dozvoliti, par ćemo se truditi da to ne dozvolimo, da termoenergija i rudarski sektor budu u podređenom položaju, jer jedino oni mogu da obezbede stabilnost energetskog sistema Srbije, i mislim da će i država u narednom periodu staviti akcenat na to, otvoriti investicije i uložiti sve ono što je neophodno da Kolubara ostane stabilna, jedan od glavnih oslonaca privrede Srbije, i obezbedi dovoljne količine uglja za termokapacitete, odnosno da budemo energetski nezavisni kao što smo to i do sada bio. Predsjednik sindikata Kolubare Miodrag Ranković izrazio je najdublje saučešće porodicama poginulih rudara iz Aleksince i Soko Banje koji su tragično nastradali u rudniku Soko. Izjavio da je sindikat Kolubara i sindikat EPS-a doneo odluku o pomoći porodicama poginulih rudara. I tu smo dali neke odluke koje su, da kažem, ono što možemo mi da uradimo da pomognemo, pogotovo porodicama nastradalih rudara. Kolubara je dala 3 miliona sredstava, znači uplatila je na račun sindikata pozemne, i danas je sindikat EPS-a doneo da će on uplatiti 4 miliona, i ostale kolege EPS-a će uplatiti određena sredstva. Tako da kažem za ovaj prvi udar da koliko toliko premostimo, života ne može da se vrati. Druga stvar koja je danas bitna na ovoj sednici, znači došlo je do izmene statuta sindikata, a najviše se ticalo, pošto su kolege iz EMS-a odlučile da idu, da tako kažem, sami da se bore i izašli se sindikata EPS-a. Oni su dosta bili naša članica, ali nisu učestvovali ni Fondu solidarnosti, ni ostalim stvarima, i danas smo, da kažem, slišili njihov zahtev koji su oni podneli sindikata EPS-a, tako da smo zbog toga menjali statut i još neke dve tri stvari koje su tehničke prirode. Ono što je za naše rudare Kolubara najbitnije, znači mi ćemo imati sljedeće nedelje ponovnu sednicu gde ćemo doneti određene stvari oko svih ovih dešavanja koje se dešavale u EPS-u. Imat ćemo sastanak sa direktorom EPS-a i posle toga ćemo tražiti sastanke sa relevantnim faktorima u ovoj državi da pričamo o svim problemima koje su zadesili Kolubaru
i da vidimo na koji način ćemo mi da izađemo iz ovih problema. Na sednici glavnog odbora verifikovana je odluka da se izvršnog odbora sindikata EPS-a porodicama nastradalih rudara uputi pomoć u iznosu od 4 miliona od strane sindikata EPS-a. Nebojša Milenković, predsednik sindikata javnog preduzeća Resavica, ovom prilikom zahvalio se i kolegama iz sindikata Kolubare koji su im istog dana prebacili novac u iznosu od 3 miliona dinara. Mi smo kao sindikat zahvalni na donošenju te odluke, ali smo pre svega zahvalni kolegama iz sindikata Kolubare koji su nam se odmah našli u toj teškoj situaciji i u petak nam odmah uplatili iznos od 3 miliona dinara koji ćemo mi podeliti porodicama naših nastradalih kolega. Takođe bih iskoristio priliku da se zahvalim i svim kolegama koji su se setili u ovim teškim trenucima pozivne eksploatacije, uputili nam telegrame saučešća, zvali za bilo koji vid pomoći i, nažalost, situacija je takva kakva jeste da smo imali tu tešku tragediju u našoj firmi, ali se još jednom pokazala solidarnost svih sindikalnih organizacija u sastavu sindikata EPS.